S tim da to nije realno da bude do kraja godine, znači mi ćemo gledati naš posao da završimo, a ovo listo će svakako biti u planu direkcije za izgradnju grada za te neke prolećne dane. Znači mi smo na neki način već počeli pripremu sa spiskom ulica za sledeću godinu.